Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas nemam nameru da pričam nečemu dobrom, nečemu lepom, već nešto, neki nemio događaj u smislu onog što je stavio život pred mene kao izazov. A to je mog gazdu, odnosno ovog lika koji je od kog iznajmljujem ovaj stančić to što sam ovde u Portorožu. I glavna stvar je ta bila kad sam ja njemu, znači, rekao da imam želju da dođe moja devojka kod mene da bude tu i neko vreme i šta ja znam, i onda kako se on uplašio, kako se on sve samo nešto nezgodno, te ne znam ovo, te ono, te znači haos. I ja sad gledam šta je ovom čovjeku, kojemu je moj, kao pa ti nisi rekao na početku da će ko da dolazi ovo ono, ne znam, tako neke gluposti. Ja kao, pa dobro, nisam znao, da vidim posadu, vidim šta će se zbiva, otkud ja znam, razumeš, dolazim se u nepoznato i sad kao, ajde, smisli ti kao sve to. Mislim, kako ja to mogu da znam, ja mogu. I ja nisam ništa rekao jer nikog nema, ne živim sa nekim tu, pa sad kao non stop pa da kažem, ne. Tako sam i rekao. Ne, kao vi tamo iz Srbije, Vojvodine, kao dolazili su meni oni ranije, pa tu dovedu decu, pa oni tu budu, pa ne znam ovo, ono, kao gledam ga, kak ja vezi imam sa njima, baš me briga, razumeš, šta ti to meni pričaš. I onda shvatim u čemu je stvar, onda sam posle ukapirao šta se postepeno, znači, onda on poče tu nešto traži pare, pa kao plaćam porez po glavi, po osobi, ne znam, toliko i toliko, i onda on počne tu nešto da meni da priča, pa kao turistička taksa da se plati, ovo, ono, i onda sam ja vidio da on tu petlja, ne zna prave informacije, a traži pare. To mu je glavno bilo, znači da uzme pare, a da ne uradi ono što, odnosno ono što ja hoću, ne, nego nešto petlja i barata s polu informaciju, nije rekao idi obavesti se, vidi šta kako, pa polako, ne, nešto petlja kao traži pare, stalno pominje nekog brata invalida, valjda nekog je prepisana ta kuća, koliko sam imao. Ja sam mislio sve kao, ma, ne razumemo se mi kao prevod, kao nešto, on mene ne kapira, izgubljeni u prevodu kao onom filmu, ali ne radi se o tome, znači, posle sam shvatio da ono što je moja intuicija govorila, da on nešto petlja i je pokazala se kao tačna. I šta se onda, znači, dešava se da mi tu kao pričamo ovo onom kao za neku ženu, kao nju da potplati, pa ne znam, tu sam onda vidio da su isti kao i mi, kao Slovenci, u smislu guraju kao na zapad ovo ono, ali vole lovu, razumeš, to je svima slatko. I on kao nešto 50 evra, ja kao šta 50 evra, kao nemam, brate, nisam primio platu, otkud meni pare. Znači ništa nemam, ono, preživljavam. I sad poenta priče jeste, kao on tu nešto traži, ona da sredi, pa ona će bude tamo, a u stvari će bude ovde, nešto mi tu počne da mi vrda. I vidim da ne zna, a neće da kaže da ne zna i da u stvari jednostavno da se opusti i da nađemo prave informacije pa da se dogovorimo, jok. I ništa, onda posle, kad je to sve prošlo, sutradan ja lepo popričam sa kolegama sa posla, pošto je jedan isto iznajmljuje sobe, i on mi kaže, ma kakvi, kaže, to dođe, prijavi se, turističku taksu plati, nikakav problem nije, ostane tu, toliko i toliko god, prijavi se, pošto za Srbiju imaju ograničenje 3 meseca, i to je to, znači, toliko može i ća, turistički, nema problema, znači, sve u okviru toga je dozvoljeno. I onda on mi kaže, idi u upravnu notu, a ta upravna nota, to je kao neka, mislim, šta, opština kod nas, mislim, samo što je kod njih to odvojeno, gde su stvari prijavljaju ti boravci, gde svi treba da se prijave oni koji duže ostaju, i onda ja odem tamo, pitam lepo, ispričam sa ženicama, tim tamo koje su radile, i oni mi kažu, ma kakvi, kao idi ti pite u miliciju, možda treba da platiš turističku, oni će ti reći, i to je to, znači, samo milicija, da li se to plaća, ne plaća, verovatno ne, ali sve se ti raspite, da li mi broj telefona, i tako dalje, i tako dalje. I ja onda shvatim, ovo me loži, i onda sam ispitao, jel on plaća, jel ima nekakve troškove kad neko dolazi, kaže, ne, ti iznajmljuješ stan, znači, ti iznajmljuješ stan, ali, posle ima neka caka sa ugovorom kako je napravio, što sam ja potpisao, nisam to ni znao, i da sam znao, pa moram potpišem, nije bitno. I šta se sad dešava? Dešava se to da ja odlazim u miliciju, odnosno tamo pitam ih, i onda onaj idiot što je bio, to sam već pričao u onom delu, nacizam u sred Slovenije, znači, neću da se ponavljam, onda je on debil, neće onda priča kao srpsko-hrvaški, kako god se to naš jezik zvao,
i kao neću onda priča taj jezik, samo slovenski i nemački, ja ne znam nemački, znam engleski, on ne zna engleski i gotovo i tu smo završili. I onda sam posle zamolio neku sa posla ženu da zove i da pita tamo šta i kako. Uglavnom, odmah umeđu vremenu saznem informacije, znači da se porez plaća na vrednost stana, da se ne plaća na posobi, znači nego na vrednost koju on dobija od mene konkretno. To je jedna stvar. Druga stvar, posle, znači, saznam da je samo neophodno da se prijavi u miliciji i da ništa nije neophodno. Znači, tako kad je žena zvala, ona je saznala to, znači samo se prijavi, normalno ostane toliko ko ostane, bez ikakvih problema, nikakva turistička taksa, ništa, jer on nije registrovan kao neko ko prima turiste, nego ove koje ostaju duže, na duže ugovor. I glavna stvar je bila, što sam ja onda, meni se sve onda ja pobesnim, zato što vidim da me ova budala laže, i hoće pare, i ništa, na kraju ja pozovem njega i kad sam saznao sve i on se raspitao, ja sam rekao, nemojte da brinete, ništa neće biti nelegalno, zvanično se u miliciji se prijavi, sve super. I onda on krene tu meni da priča nešto, neke priče, da ja u stvari vidim opet nešto vrda i od početka je to bilo jasno, znači njemu je bilo sve jedno, u stvari da li je to kako je legalno, nelegalno, ovako, onako, samo oko love se vrti, kao i uvek. I šta onda bude? Onda bude to da on počne da priča kako treba po danu. A ja kažem, pa čoveče, ja ću da platim troškove za nju, koliko ostane tu, znači voda, struje i sve to, mislim, to je leti malo. Znači, platit ću koliko i ja, nije problem, šta je problem? Ne, ovo, ono, vi kao iz Srbije, opet se vraća na to, kao vi iz Novog Sada, odande, kao vi mislite to je vaš stan, kao to nije tako, kao vi mislite da možete zovete koga hoćete, pa što ne bi, pa čuče, plaćam steo stan, šta ima veze? Ajde da plaćam sobu, kakve veze imam, znači ako može nas 10 da se nabiju unutra, koga briga, razumeš, to je naš problem. Znači problem je jedino da se prijeviš u miliciji, da stanuješ tamo i to je to ako neka frka bude, da znaju da si tu. I to je to. Znači ne radi se više o tome, jednostavno kako je on to spetljao, kako me iznervirao. Evo sad sam se iznervirao, samo zato što sam prizvao sećanje, taj užasan glupost, znači kako me iznervirao, a mislio da se neću raspitati, a sve sam se bre raspitao. Budala. I na kraju shvatim ja, znači, to po danu i onda se mi tu nešto cenkamo, otprilike utvrdimo i sad će on tu neke papire, odnosno da se nešto tu ispotpisuje, da on kao, ne znam, bude miran, ali sve se svodi na to da je on uzme od mene pare da bi dao svom bratu invalidu. Sve se svodi na to, znači, od mene da uzme. I sve vreme to pominje kao za njega, za ovo, za ono, ja gledam, jebote, si sad našao da meni otimaš, a njemu da bi dao. Pa mislim, ako to tako ide, ono, super, ajde. I ide, očigledno ide, može im se, i glavna stvar je ta što ću to sad završiti, valjda kad budem završio, ali što se hoću naslovom da kažem, znači gramziv, tačno mu se vidi da je gramziv i da je pohlepan još i kukavica. Znači što on njemu ima još jednu firmu, što to ono te firme ne da bratu, nego meni našo da zakida da bi njemu kao dao, kao da ja ležim na parama i samo ih ovako razbacujem. Znači, ne radi se o tome, nego, znači, s jedne strane pohlepan, a s druge strane kukavice, sve se nešto plaši, kao, zatvorit će mi ovde, neće mi dati da iznajmljujem više, ako me uhvate ovo, ono, ja sve teo legalno, najnormalnije, sve, bez ikakvih problema, nikakvi troškovi, nikakve turističke takse, ništa. Znači, on nikakve troškove nema. Da će meni dođe jedan ili 50 osoba, ali on to doživljava kao propuštenu dobit. E, to njega muči, u stvari. Muči ga to što on neće moći da zaradi ako neko dođe i to, samo kao te neke troškove, ono nešto sitno. I onda sam posle čuo priču da imam brdo tih poslodavaca, stanodavaca koji se tako ponašaju. Sad nešto se plaši, u stvari je jadan i onako je jaje. Eto, to je najbolje rečeno jaje. Koje želi jednostavno da uzme tu nešto, da uzme neku sitnu čar. I sve se vrti oko toga, oko neke sitne čari i sve druge priče oko kao ne razumemo se mi jezički, ovo ono nije tome stvar, nego eto da učari i da to. I onda sam, drug Uča me podsjetio, pozdravljam ga ovom prilikom,
podsjetio me na Vesnu Čipčić koja kad igrala u onom u Vrućem vetru i kada onaj non stop banjava, onaj njen stanodavac i stalno kontroliše vodu, da li je potrošila ovoliko ili onoliko, koliko se puta tuširala i tamo neka drami otprilike. I dosta sam čuo da ima ovde tog tipa ljudi koji su stanodavci, ali ima normalno i onih normalnih, samo što zavisi na kog naletiš. Eto, ja sam iz sticajem okolnosti naletao na ovoga i onda moram da se snalazim sad šta i kako, ali aj dobro. Nema veze, neću ja da osiromašim, nije to meni, nego što se ni taj invalid neće obogatiti od tih para, nije su to neke pare, ali je bedno da se ciganišeš za neku siću i nešto, razumeš, da znači princip je bitan tu. Znači, nemam ja sad, nije ni da su male, ni da su velike, ali poenta je u tome što je loše, ružno je tako nešto raditi. Eto, to mi smeta samo, eto, to sam te ovim videom da ispričam. Malo sam se raspričao suviše, sad, ko hoće da gleda, ne gleda, ko neće, ne mora, ali suština jeste da stvarno takvih, kogode imao takve stanodavce, zna o čemu pričam. I ono što sam rekao, da, odnosno što ću sad da kažem, jeste za takve, bukvalno, stanodavce postoji poseban krug u paklu, samo za njih. E, toliko. Pozdrav i pričamo sledećom prilikom.